Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video koji postaje sve zdraviji i zdraviji što se tiče ručkova. Zaista se trudim da kupujem, odnosno da pravim što zdraviju hranu, što više povrća. I tako i ovog puta, ono što mi je trebalo za ovaj ručak jeste jedan praziluk, tri šargarepe i jedna bundeva. Ja sam kupila ovako narendanu, naravno da može normalna, samo je isečete na kocke. I onda, na malo ulja, prvo se stavi iseckan praziluk, to se 3-4 minuta dinsta, potom se doda šargarepa koja se ponovo dinsta 3-4 minuta i na kraju bundeva. Ostavi se da to krčka oko 5 minuta, znači kada je sve provrilo, da zaboravim da kažem, dodala sam naravno vode da onako lepo to sve pokrije i prekrije, poklopila ovu šerpu i to je to. Kada je to kuvano, odmah sam u blender stavila da se to samelje, s tim što sam prvo stavila samo povrće bez vode, jer htjela sam da vidim kolika će biti gustina, jer ne volim da bude vodnjavo, pogotovo zato što je ovo potpun ručak. Od začina sam dodala so, biber, bosilja, korigano i beli luk u prahu. Evo vidite sada da sam to povrće još dodatno procedila i nisam naravno bacala tečnost, odnosno vodu kojoj se ovo povrće kuvalo, kako bi mogla da dodam onoliko koliko mi je potrebno i naravno da sam ovo morala iz nekoliko puta da izblendiram. Inače, kažem, ovo nam je bio zaista potpun ručak. Još sam uz ovo napravila preprženi hleb, odnosno isekla sam kriške hleba, prelila malo maslinovog ulja i istostirala. Onda smo to jednostavno umakali u ovaj potaž ili kako već da ga nazovem i to je to. Dodala sam na kraju i tečnosti jer sam vidjela da je bilo pregusto. A naravno na samom kraju kada je završena obrada hrane dodajem moju orgetu i inače je ona najbolja uvijek da se doda kada se hrana termički obradi kako ne bi izgubila sva ta zdrava svojstva, jer kažu ako je stavim dok se jelo priprema, kuva ili dinsta, šta god peče, ono izgubi sva svoja korisna svojstva. Inače, jako mi je drago što je Fiće toliko zavoleo sva ova zdrava jela i sada je već počeo i sam da googla šta je zdravo, šta ne, pa ako napravim neku po njemu nezdraviju opciju, počinje da negoduje. Kažem, jako mi je drago i zaista ova jela baš boli i jede sa uživanjem. E sada, idemo na drugi ručak, pravim njoke od brokolija, sada ćete vidjeti na kakav način. Prvo je bilo potrebno da odstranim što više korena od brokolija, potreban je jedan brokoli i imat ćete njoka, verujte mi, minimum 5 osoba. I naravno da sam opet ovo morala u seckalici da radim nekoliko puta i baš sam se nervirala jer sam potrpala bila puno pa to nije htjelo da samelje pa sam vadila, dodavala i naravno da to na kraju nisam ni prikazivala iz koliko puta sam ja to iseckala, ali poenta je da mora da bude što više usitnjeno, odnosno da izgleda kao sada što sam vam ja prikazala, dakle mora da ide u seckalicu, u blender već ne, ali ova seckalica za luk ili povrće je odlična. Potom sam dodala jedno jaje, kesicu parmezana, ta kesica ima 40 grama i onda se brašna dodaje po potrebi. Ne znam sada da vam kažem koliko tu ide brašna, ali lepo ovako zavrnete rukave kao ja i krenete da mesite, dodajete kašiku po kašiku dok ne dobijete neku smesu koja se toliko ne lepi za ruke, a potom uzmete jednu ovakvu kesu i prebacite to testo u kesu gdje ćete kasnije odseći vrh. Ja uz ovo pravim još meso koje sam imala u zamrzivaču i pravim za nas četvoro za 2 dana. Ovdje nema puno mesa jer je ovo meso, kao što vidite, toliko tanko isečeno i pripremljeno da je gotovo providno, tako da ovdje deluje da ima jako puno šnicli, a nema. Izvadila sam još neke kreme nadlice, vidjet ćete posle, i ovaj tiganj zlata vredi i već je počeo da mi se uništava, a rekla sam vam da sam ga našla
samo u Italiji, jer je on 32 cm, ovde kod nas, nažalost, nema veći od 28 cm i to mi je baš onako bez veze. I onda sam ovako sipala običnu vodu, dodala dimljene paprike, malo tucane, so, biber, sve to promješala i da, dodala sam još malo belog luka u prahu i onda prelila šnicle, s tim što sam gledala prvo da se zapeku sa jedne pa sa druge strane, samo sam dodala so, biber, kao što ste sada videli, i onda prelila sa ovim začinima i vodom i ostavila to da se krčka. Naravno, povremeno sam gledala, menjala strane, pošto su bile jedna na drugoj, malo ih okretala i proveravala da li imaju dovoljno tečnosti, kako ne bi mi bile žilave, već onako divne, mekane, sočne, što bih rekla da se raspadaju. Ja bar volim kad se onako raspadaju. I da, evo, idemo sada da kuvamo ove njoke. Znači, stavimo u kesu, otkinemo vrh i onda jednostavno pritiskamo kesu, makazama seckamo i to sve radimo u probreloj vodi. Znači, kada voda krene da ključa, ubacujemo ove njoke, kuvaju se nekih 5 minuta, odnosno dok ne isplivaju na površinu, i to je to. Možete ih začiniti čime god želite. Ja lično sam mogla da ih jedem i ovako, ali prelila sam ih pavlakom za kuvanje, jer je to uvek najjednostavnija neka moja varijanta, i sa kiselom pavlakom bi bilo savršeno, kao i sa paradajz sosom. Tako, ako imate više vremena, ja ga nisam nažalost imala, htela sam da napravim paradajz sos i da onda prelijem, to mi je bila prvobitna varijanta, ali eto, kažem, nije mi se ostvarila zato što zaista nisam imala vremena. I ovako sam na kraju poslužila ove njoke. Ljudi, morate probati, znači morate, meso uopšte vam ne treba, najviše ga, kažem, pravim uvek zbog fiće, ali njoke, ja sam recimo jela samo njoke, meso nisam ni okusila. Idemo na treći ručak. Najbolji ručak od svih ručkova na svetu definitivno jeste, pre svega zato što sam gotovo sve imala već u zamrzivaču. Ovo je moj domaći patlidžan i moj domaći paradajz koji sam samo odledila. I onda šta? Patlidžan koji mi je već ovako bio iseckan, ukoliko kupujete patlidžan, potrebno je da ga iseckate. Zatim paradajz na neke četvrtine, šargarepe, 1, 2, 3, nekih 100 grama šampinjona, gde sam izvadila peteljke. Luk koji ste vidjeli, ocekla sam vrh na glavici, prelila maslinovim uljem i uvila ga u foliju. I sve sam ovo dodatno prelila maslinovim uljem, dodala origano, dodala bosiljak, i to sada ide u zagrenu rernu na 200 stepeni nekih 30 do 40 minuta da se ovako ispeče. Potom, kada se to ispeklo, ide sve u blender. Vidjet ćete sada i beli luk. Da, dodala sam i sir, kao što ste imali prilike da vidite. Mislim da je onaj pilos ili neki iz Lidla, uglavnom, imitacija fete, taj mi je najlepši. Zaboravila sam umeđu vremenu dok se to peklo da posolim, te sam to sada odradila. I to jednostavno ide da se ovako izblendira. Znači, vidjeli ste beli luk kako sam samo istisnula iz onih opni, da sam duže pekla, to bi bilo još lepše, zato što bi on skroz onako omekanio, da možete da ga mažete po hlebu. Prelila sam 2 parčeta hleba maslinovim uljem, ide na tostiranje, i 2 jaja koja pravim na oko, smotano ovako okrećem. Uglavnom, poenta je da mora da bude, odnosno da ostane mekano ili ti na oko jaje. Sad premazujem ovim povrćem hlebo, dozgo stavljam jaje. Pogledajte sada kada presečem, samo sam malo čili papričice dodalo dozgo. Pogledajte kako to izgleda, zaista je fantazija. Fića je ponovo bio oduševljen, tako da, ljudi moji, slobodno dajte ovo deci, svidjet će im se. I to bi bilo sve što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste uživali, pišite mi, a mi se uskoro vidimo u nekom novom. Ljubim vas sve puno!